Mi smo odabrali kombinovani način rada, tako da radi se kao septembra meseca. Rekli ste za mlađe razrede, oni stalno dolaze, podeljeni su u dve grupe. Isto su i stariji razredi podeljeni u dve grupe, tako da jedna grupa dolazi ponedeljkom, sredom i petkom u školu, a druga utorkom i četvrtkom. Kada nisu u školi, oni prate nastavu online preko Microsoft platforme Microsoft Teams. Sledeće nedelje je to obrnuto i na taj način funkcionišemo. Nemamo nikakvih problema za sada, nema obolele dece, sve je u redu za sada.